onej stvari. Kakve ruke. Šta je bilo s Jaspom? To je dečko koji je, nažalost, poginuo. Gdje si, Mihajlo? Gdje si, Maminjo? Kako je? Nema. Pa ništa, brate, evo, gledam stream. Evo, šta ima, evo ti, dobar. Kako si? Evo, znaš li ti Simija? Znam. E, mi smo planirali da igramo PUBG, pa ako hoćeš da nam se pridružiš. Kada? Pa ne, on, mi ćemo sat vreme da radimo Megle, pa 2 sata PUBG original, ja ću ti poslati kako sam može, upisan. Može, brat, pridružiš. Ti se dogovori, slušaj, ti se dogovori s njim, ja mislim da će te on primiti, da ćemo igrati ja, ti, Čira i Simi. Može, ja sam za. E, pa nema problema, ja ću da ga pitam da li može Maminjo da igra, obavezno te ubacujemo. Ja sam, evo, ja ću ti kažem kako sam upisan da me invajtaš. Ja sam Miško Madić, evo, Miško Madić sam upisan u PUBG-u. Možeš, čekaj da zapišem Miško Madić. E, tako, zapiši si na papir da si znaš. Evo, zapisam tu sa strane. E, pa nema problema, brate, kako si ti meni onako? Evo, dobro uopće sam, jebot, kak si ti, jel ide škola? Pa ne, glede, imamo online časove do 12. do 30. maja i onda se raspuštamo. Ozbiljno, ne ideš iš u školu? Ne, a me, a ne idemo mi, imamo online časove, ne idemo u školu ovako a sam, nego... A sam, pa ne idemo i mi. E, malo je drugačije, ali eto, zna se. Nego ti kako napređeš YouTube, kako ide? Pa dobro, evo, na 40.000 blizu. Blizu, brate, ja skoro na 50.000. Bravo. Radi se, brate, evo, nisam streamovao 4 nedelje, 4 mjeseca i pol dana zbog škole, ali danas večeras ide stream. Od, samo da im koliko je sad, samo da pogledam, ček. Kad on počne, počinjem i ja, Simi, znači čim počne, tako smo se dogovorili, odmah kreću. Ako ne, pitaću ga da li može Maminjo da igra, odmah te ubacujemo. Može, brate, samo bi ja ću streamat, tak da piši mi tu ako možeš. Važi, ja ću da... Ima na Instagram mi napišite. Može, brate, ja ću da ga pitam da li može, evo... Čim završim, s tobom, odmah ga pitam i odmah ulaziš da igramo. Može. Znači ništa, znači samo sam toliko htio ti kažem. Pozdravi mi fanove puno od mene, znači pozdravi ih Mihajlo. Znači samo neka oštro i samo nek te zaprate. Idemo lagano i to je to. Može, vidimo se, hvala ti. Ajde, čujemo. Ajde, čao. Mihajlo, kraj, brat vaš.